Kao što i sami možete vidjeti, predstavljamo vam trimer iz AGM porodice. Kod nas ste celo leto kupovali AGM 520 i svi smo bili zadovoljni, i mi i vi, jer je to trimer koji se stvarno pokazao jako dobrim. Međutim, AGM Villager je se potrudio i napravio još bolji trimer od trimera AGM 520. Ovaj trimer jeste skuplji, ali ne mnogo. U osnovnoj varijanti je 12.000 i u full varijanti koja je vama prikazana ovdje na stolu sa svim pripadajućom opremom je 13.500, 2 godine garancije i servisom u preko 30 gradova u Srbiji. Ono što je interesantno kod ovog trimera jeste da je jako kvalitetno odrađen i da je primijenjena najnovija tehnologija. Uz njega dobijate kompletno, znači, uputstvo. Ovo je zaštita za noge koja se montira na kardan. Dobijate, znači, bočicu za mešavinu. Dobijate glavu sa silkom. Pored ove glave u full varijanti dobijate još jednu glavu. Dobijate jako korektno spakovan alat, gdje uglavnom imate sve što vam je potrebno za sklapanje i održavanje ovoga trimera. Tu je i oprtač, korektan oprtač na oba ramena. Znači, korektan, kvalitetan. I ono što je bitno, a što je razlika od prethodnog modela, jeste što ovdje nisu aluminijumske ručke, već su mnogo kvalitetnije odrađene i sam motor trimera je mnogo kvalitetniji. Kao što možete već primetiti, da to nije ona stara varijanta, da se radi o dosta kvalitetnijem motoru. Ovo je motor od 52 kubika ili 1,9. Nažalost, neki su napisali da je 1,8. Vjerovatno da bi neke druge istakli trimere da bi ispali da su jači od njega. Ne. Ovo je, znači, 1,9. Kao što vidite, i rezervoar je kompletno zaštićen. Brzi ergo start koji ne puca. Kao što vidite, nije baš kao kod prethodnih modela AGM-a 520 i Demona. Ovo je mnogo kvalitetnije i lepše odrađeno. Možete i sami vidjeti. Na prvi pogled se to i vidi. I teži je motor i od Demona i od samoga AGM-a 520, jer samom težinom se pokazuje da su stavljene mnogo kvalitetnije delovi nego što su kod ovih. Ručke su mnogo ozbiljnije i kvalitetnije odrađene. Cev je deblja i metalna je, znači ne možete je tako lako ni iskriviti, niti je bilo šta uraditi. Na prethodno 520 bila je aluminijumska, znači ovo je kompletno metal, to je nešto što je odrađeno i sa čim ćete se sigurno ponositi sa ovim trimerom. Pored svega ovoga, uz ovaj trimer u full varijantu kod nas za 13.500 dobijate još jednu glavu, dobijate, znači, bočicu Oregonovog originalnog ulja, dobijate naočare, dobijate vizir, dobijate rezervnu strunu i dobijate cikular od 40 zuba. Sa Vidium, znači, zubima, ne, znači, obični, možete vidjeti, znači, sa Vidium zubima. Tako da je to sasvim korektna oprema za ovaj trimer. Ono što još treba da obratite pažnju jeste, ručke su jako, držač ručke ili volan, kako ga ko zove, jako kvalitetno odrađen. Vidite i sami da je samo prihvatno zvono kardana mnogo bolje odrađeno nego prethodni put, kvalitetnije. I ono što je jako interesantno,
Cev je 28, ne 26, što samo govori o ozbiljnosti ovoga uređaja. Ugaona glava je novije generacije, koja znači će jako dugo da traje, sa normalno mogućnostu podmazivanja i stopicom. Za možda jedina mana na ovom modelu jeste što su izabrali baš ovu zaštitu. Ali u suštini to je jedina mana koju smo mi primetili. Mada ne mora da znači, uz neko čuvanje zna i ovo da potraje, ali ovo je najmanji problem zamijeniti ako slučajno dođe do pucanja. U svakom slučaju, ovo je trimer koji jako dobro je odrađen. U nedostatku trimera AGM 520 Villager je pustio ovaj trimer u opticaj. Inače, kako smo mi saznali, ovo je trimer koji je trebao da bude pušten tek iduće godine umjesto AGM-a 520. Tako da se on pojavio ove godine. Mi ga imamo na stanju sa kompletnom svom ovom opremom i sve ovo što ste vidjeli. Taj trimer košta 13.500, 2 godine garancija i servis u 30 gradova u Srbiji. Tako da ovo može da vam bude jedan trimer na koji treba da obratite pažnju ako radite do hektar bilo, znači čega, to je jedan trimer koji to može da izdrži. Zašto kažem hektar? Znači nije to profesionalni trimer koji može da radi svaki dan u godini od ujutru do uveče, ali jeste trimer koji sigurno će vam odraditi posao, da li imali hektar maline ili kosili ili šta već god radili. Druga stvar što je jako bitno, za ovaj trimer odgovaraju svi dodaci koji se mogu naći na tržištu pa i kod nas. I freze, i tarupi, i lanci, i svi oni dodaci koji postoje, koji se mogu naći odgovaraju na ovaj trimer. Uz trimer AGM 525 u full varijanti za 13.500, znači dobijate pored normalnog motora, kardana, zaštite za noge, dobijate 2 glave napunjene najlonom, dobijate trokraku za korov, dobijate cikular Vidium od 40 zuba, dobijate naočare, originalno Oregon ulje koje ide na 4 litra benzina, dobijate rezervnu strunu, kanticu za gorivo i dobijate vizir kao zaštitu. Normalno zaboravili smo oprtač na oba ramena i kompletan alat za održavanje i sastavljanje trimera.